Evo kako izgleda savremena baka hipoteza na bukvalno na delu, kada smo rekli da su bake zaslužene za napredak ljudske civilizacije jer su brinule o potomstvu. Evo fotografija, naša drugarica Brana Milunov stavila je fotografiju klupa sa onim zelenim letvicama, bar. Dobro. Vidi se baka, što bi se reklo, da kustim u drvo, držeća. Sve je u redu. Stavila tamne naočare, fantastično stilizovana, i kaže, čuvam unuka u parkiću i gledam flajer s popustima, ispred je flajer, šta je na akciji, šta drugo babe da rade, smajli. Pored kolica, bebče spava na... Tačno, na svežem vazduhu. Kad sam mu rekao, ja zavutio da kažem ona, svež vazduh. Da li je, pa ne, ona je izabrala, nije to... Deto, doba dobro. Dana, ovo je NBG, pa da. A, no, dobro. Tako da, a što se tiče, vidiš kako je to, znači, čuva dete, tri stvari radi. Da. Informiše se o snabdevanju porodice. I radi na kućnom budžetu. Tačno. Znači, sve, štedim, sve, sve. Radim i brinem o potomstvu. Pa to, tri u jedan, baka, samo da ti kažem. Ovo,